Vrnjance očekuje izuzetno težak meč. Gosti iz Beograda dobro su startovali u sezoni i već imaju 9 bodova. Dinamo će u predstojećem susretu imati imperativ pobede, ne samo što do sada nije pobedio, već i zbog navijača. U prethodne dve nedelje došlo je 6 novih igrača. Šef stručnog štaba Dragan Antić kaže da ovo nije uopšte ona ekipa koja je bila na pripremama na Vlasini. Samo su trojica četvorica ostali. Ubeđen je da rezultati nisu odraz kvaliteta ekipe, već cena neuigranosti. Neki su malo spremni, neki nisu, ali mislim za 2-3 nedelje da bi Dinamo bio na pravom putu da izađe iz ove krize. Doveli smo Zoranovića Špica da pojača malo naš udarnički red, jer ne možemo da postignemo gol zadnjih 4 kola. Dali smo dva gola u ove 4 utakmice, tako da mislim da će sa njim da bude krene malo bolje. Doveli smo i Vesića golmana da pojačamo tu konkurenciju malo. Dvojica Novajlija Bojan Zoranović i Miloš Vesić mišljenja su da klub ne zaslužuje mesto na kome se trenutno nalazi. Obojice su došli zato što znaju da je ovo fudbalski grad i nadaju se da će opravdati očekivanja. Spremni su za utakmicu sa Borčom i nadaju se pozitivnom rezultatu. Mislim da nas očekuje izuzetno teška utakmica protiv neugodnog protivnika koji je od mogućih 12 osvojio 9 i to dosta govori o kakvom se protivniku rade. S druge strane nama se nameće određen imperativ pobjede, u što uopšte ne sumnjam da možemo da ispunimo. Tu sam već tek 4-5 dana i video sam kvalitet ekipe i sigurno je da igrački kadar zaslužuje dosta bolji plasman na tabeli. Prvi utisci su prelepi, ali smatram da Dinamo trenutno na mesto na kom se nalazi ne zaslužuje da bude, jer svi znamo da je Vranje fudbalski grad, klub koji ima svaku utakmicu najveći broj navijača, koji ima rejting. Ja se nadam da je ovo samo trenutna kriza i ne nadam, nek sam uveren da je trenutna kriza i da ćemo što pre krenuti ka sredini tabele. Sa Borčom neće igrati Jovan Zucović i Nikola Zelarsić koji su povređeni. Svi ostali konkurišu za tim. Antić je rekao da u njegovoj ekipi ne mogu igrati zvezde. Svako ko se bori i hoće da igra imaće mesto u timu. Ko neće može odmah da ide. Ne može pojedinac da bude iznad kluba. Pored priče o predstojećoj utakmici, poseban deo konferencije bio je posvećen poslovanju kluba. Radovi koji su rađeni pred godinu dana i gde su se hvalili da su oni uradili semafor, da su uradili stadion, a sad nam stižu naplate da mi plaćamo, to je nepojmljivo za mene. Da se ja hvalim da sam uradio nešto, da nisam platio, to mogu ja sada da napravim stadion za 50.000 pa da ne platim ništa. Mislim da Dinamo mora da izađe iz ove krize, ali uz pomoć svih u gradu, na čelu sa gradonačelnikom Milenkovićem, koji pokuša na sve moguće načine da nam pomogne, ali blokirane su mu, ruke su mu vezane u ovom slučaju. I nadam se da će građani Vranja shvatiti šta se radi u Dinamu. I treneri i igrači pozvali su navijače da dođu na utakmicu i pruže podršku klubu u ovom teškom trenutku. Utakmica je u nedelju od 16 sati i 30 minuta.